Pal Dečovi i Ištvan Balint bili su učesnici likovne kolonije Sićevo 2012. kada se i začela ideja o realizaciji njihove zajedničke izložbe. To se i očekivalo, jer su u pitanju dugogodišnji prijatelji koji su zajedno studirali, izlagali i bili učesnici mnogih kolonija ne samo u Srbiji, već i u Mađarskoj. U Sićevu 2012. napravljen je kostur buduće zajedničke izložbe koja je realizovana u Niškoj galeriji Srbija. Uglavnom akrilom radim. To su motivi drva i nekakve geometrije. Više od 20 godina živim u Budimpešti i kada me pitaju, a ranije sam živio u Vojvodini, naravno, kuća sa dvorištem i tako dalje, a kad me pitaju prijatelji gde sad i gde stanujem, onda ja obično kažem da sam zatvoren u stan. Pa onda, verovatno, Mi neke stvari nedostaju. Ja nisam slikao motive Sićeva, nego sam doneo motive iz nekog mog okruženja gde živim. Sićevo je nekako zapamćeno, bar u našoj toj oblasti, po toj nekoj koloniji koja je bila nekad davno, jel? I svi koji se bave slikarstvom nekad požele da dođu ovde upravo zbog toga, da vide šta je to i gde je to bilo prvi put. S obzirom na te silne kolonije koje se dešavaju po Srbiji, a nekako svakome je želja da bar jednom dođe do Sićeva. Ištvan je do sada ostvario skoro 40 samostalnih izložbi i više od 150 zajedničkih. Njegovo slikarstvo zasnovano je na geometrijskim savršenim formama ravnih površina kruga, kvadrata i trougla, koje kroz igru simetrije i asimetrije ritmički ponavlja. Pal Dečov je do sada imao više od 40 samostalnih izložbi i čak preko 350 kolektivnih u zemlji i inostranstvu. Kod njega je pak na drugoj strani boja dominantna. Široka panonska ravnica svakako vidljivo inspiriše umetnike.